Dobro veče. Dragi prijatelji, uvaženi gosti, vaša ekscelencijo, ambasadore Tomislav Đurin, naši najmlađi. Drago mi je što mogu da vas večeras pozdravim na ovom skromnom skupu povodom 6 godina veoma uspešnog i plodnog delovanja Kulturnog centra SPON. Držeći se našeg stalnog opredeljenja da skromnim obeležavanjem podsjećamo na značajne rezultate našeg centra, i ovoga puta ostavljamo da nam te nepobitne tragove angažmana potvrđuju dela i procenjuju drugi, i to u svim oblastima naših rasprostranjenih aktivnosti, pre svega na informativnom i obrazovnom polju. Zato će vas večeras na šestogodišnjicu SPONE u oči predstojećih praznika svojim prigodnim priredbom pozdraviti najmlađi članovi centra uključeni u program dopunske nastave na maternjem srpskom jeziku. U proteklom šestogodišnjem delovanju SPONE potvrđeno je osnovno opredeljenje za praktičnim delovanjem na očuvanje nacionalnog, kulturnog i duhovnog identiteta Srba u ovoj zemlji. Za razliku od dobrog dela asocijacija kako u Makedoniji, tako i u drugim zemljama gde naši sunarodnici žive u rasejanju, SPONA svoj ukupan obim učinjenog redovno drži na uvidu korisnicima našeg portala ili na stranicama časopisa Slovo. Upravo i zato ovoga puta nećemo taksativno nabrajati sve naše aktivnosti koje su vam, ubeđen sam, veoma dobro poznate u svim oblastima delovanja, između ostalog i zahvaljujući delimičnom sufinansiranju podršci Matice u uslovima kada smo lišeni podrške institucija u Makedoniji. U nadi da ćemo uz Božju pomoć, uprkos svim teškoćama i iskušenjima koje nam predstoji, koje nam se nagoveštavaju u narednoj godini, ipak biti u mogućnosti da adekvatno i dosledno sprovedemo sve projekte i planove u svoje lično ime i u ime SPONE, želim vam srećne predstojeće božićne i novogodišnje praznike, dobro zdravlje i uspjeh u radu i učinu. Hvala vam. Način da bi ušli u naš dečji svet, mora da postanete i vi deca. Da otvorite srce, da puštite svoje misli. Mali žetovac. Mali trgovac. Bržamo, mladi, stari, ko će što god da podari. Je lijepo primovo, da im puno za gotovo. Nekim novčani banaka, malo šljive i krušaka. Jestom robu dajem trgovinu, rasprodajem. Nemamo šljive niti kruške, nemamo ništa čekaj ovo. Jedino što želimo je tvoje divno slovo. Slušat ćemo pažljivo da nam tvoje pjesme kaže samo pazi čekaj ovo. Da nas ništa ne slažeš. Zima, e pa šta je? Ako je zima, nije lak. Zima, pa neka je, ne boj se ko je zdrav. Jezik za... Ko ide od osko?
Hajde. Ujde, mama. Ja, na, ko je? Hajde, da pogodimo, ko je? Je li sigurno da nabrasi? Jes, da, pošto taj dje svijetu da dolazi da nabrasi. Da, da dolazi, da nabrasi. Jeste dobri, djeto, draga. Jeste dobri. Jeste. Ja evo stigo, putovao dugo. Laponija preko sveta, a i snega je bilo puno. Pa sanke sam ostavio blizu, nisam mogao da stigne jer je nestalo snega. Pa išao malo peške, ona torba, džak bi se pocepao pa nisam mogao da ga donesem, ali paketiće sam donesao. Jeste dobri da vas pitam? Jeste. Jeste porasli ove godine dosta? Jeste. Jeste bili dobri? Jeste. Jeste mnogo naučili? Jeste. E, baš mi je drago. E, sad će da se upoznamo sa vama i da vam dodelim ovo što sam nosio tako dugo iz daleke Laponije. Ajde, da mraze, sedite vi, razpomodite se slobodno. E, dobro, onda da se odmori malo, jer sam dugo, dugo putao, deco, draga. I da čujemo šta Mila ima da pita deda Mraza, ha? Ajde, da vidim. Ajde, deda Mraze, da vidimo kako ćeš da se snađeš sad. Aju, ajde, da čujem. Deda Mraze, pitaj u mališani, zašto dolaziš samo za Novu godinu? Pa zašto dolazim, jer godine me nadvasale, znaš? Pa moram samo jednom da vas posetim. Kako znaš šta želimo? A pa znam, ja vaše poruke čujem u snu. Uvek kad neko nešto hoće da dobije, ja tu poruku čujem. Ajde da vidimo, koji je onaj dan što će da dođe posle nove godine? Koje svi žarko želimo. Ajde da čujem. Božić. Božić. A zašto se slavi Božić? Ko će da mi kaže? Šta se dogodilo tom? Na 7. januara. Da čujem ti. Kako se zove? Jovan. Bravo, Jovane. Ajde da čujem. Od crkve Isus Hristos. Jel znam slučajno koja je njegova majka? Ajde da vidimo. Bogorodica. Bogorodica. Inače zvala se Marija. Jel tako? Božić, Božić, svaki dan, blago Hrista. Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću obasjan. Pakle i mi srpčići, ko se bredni zvončići, prvo majku hvalimo, Hrista Boga slavimo. Ajde da vidimo da mi pomogne, deda Mradica se nije obukvao samo. Ajde mi da ih sačuvamo malo za kasnije, znači sad imamo još nešto za vas. Šta smo sad spremili? Pesmicu. Koje pesmicu? Svi okrenite. Sad razgledamo ljudi. Ajdemo sad. Tri, jeste spremni? Da. Jeste spremni? Jedna baba kaže da je ova radnja nužna, pričeš bebi kaže popukala si ružna. Tako rastu mala djeca, potrebna je hrana, a ne više ljubav svako Božeg dana. Zato djecu mazite i ljubite šta više
Kako se zoveš, Sintezo? Jana. Kako? Jana. Jana. Evo Jana i tebi. Ti kako se mi se zoveš? Marko. Marko. Jao, Marko, veliko ime imaš i to da pojedeš u slav. Da vidimo ti kako se zoveš, Sintezo? Kako? Jelena. Jelena, jedno od najljepših imena srpski. A ti? Jovana. A Jovane. Jer znaš onu pesmicu? Tatina je livadica, mamine su čeze, a moja je devojčica što maramu veze. Pokloci ću livadicu, ukrasu ja čeze i uzeću devojčicu što maramu veze. Ti li zapamtio? Da, da, sigurno. Izvolite. Ajde vidimo, još ti tri sveza kako nam se zove? Iva. Iva, bravo, Iva, savremeno ime, ali lepo ti stoji. Evo ga, Martin, znači. Ajde, vidimo se, on. Moramo ajde, da vidim kako mi se zoveš ti. Kosta. Bravo, Kosta, da bude djeci bravo. Jel, jel? Zato što ste vidjeli dobri primje. Angela Stegner. Iva, Zlato. Evo, prvo, izvoli zlato. Dukvr. I jedna zvijera. Thank you.